Vučić će u Njujorku da pokuša, šta može. Da li će da bude ishod povoljan po nas, ne znam. Ali znam da im je sramota činjenice da imamo jad i bedu u ovoj zemlji. Ljude koji sazivaju koje kakve tribine, koji bogohule, koji tamo, ne znam, hoće da prave pabove umesto crkava, koji patrijarha zovu popom i tako dalje i tako dalje. Sve im smeta. I sve je negde jadno. I kad pogledate ove mreže, ovaj nesretni X i tako dalje, vi vidite da, naravno, zaključujete, mi živimo u autokratiji, Vučić je, ne znam, tamo neki ludi autokrata koji ide da se moli za nekakve gluposti, umjesto da ode tamo i da kaže, pa naravno, genocid, dajte dva žiga, nemojte jedan, dva, dajte, nađite još jedan. Počinili smo valjda i 40-ih neki genocid. To su opet naši ljudi, to su opet naši sunarodnici, to su ljudi, ali ja uvek kažem, pozivam, ajmo da jedinstvo, jedinstvo, pa prvi ja eksplodiram, ali kako reagovati, kako reagovati, ajde pustite, možete da mrzite politički Vučića i ovo, ali da nema osjećaja za neko kakvo takvo jedinstvo u momentu kada se donose odluka koja može apsolutno da napravi istorijski teret zemlji. Što bi rekla Suzana Vasiljević u nekom intervju, rekla da mreža X više ne treba ni tretirati na neki način, pa sreća su takvi komentari ostali za takvu mrežu, ali mislim da to nije zapravo mišljenje celokupnog našeg naroda. I mislim da pred samo ovaj put, a i prošli put, ceo taj tok... Pa koliko je bio predsjednik? Reč je o manjini, ali glasno je manjini. Jedno 7 dana je bio tada, čini mi se, ako ne i više možda u Njujorku. Mi smo videli da iz dana smo imali potpuno drugačije nekako okretanje situacije ali prema nama, prema Srbiji u našu korist. I to se pokazalo sa odlaganjem tih datuma, sa svem onome što su oni htjeli postignu u tom trenutku. Mislim da i ovaj jutrošnji događaj, a to je da pred sam put u Njujork predsjednik se pojavi sa patrijarhom, da tu je i Dodik, evo to su upravo ove fotografije koje se nalazi iza tebe, ali mislim da to govori mnogo našim građanima Srbije, da su oni ponosni što imaju baš takav patriotski, kako bih, ne patriotski, nego kako bih rekla, to da smo ponosni što smo Srbi, da ćemo se ponosno braniti gde god nas i kako god nas napadali, mi nismo ništa i navikli na nešto drugo i da nas neko potapše po leđima i da nam neko što prokomentariše dobro ste uradili, ali smo navikli da se borimo, to je ono što je najvažnije. I ova borba koja neće biti laka ni ovog puta, ja se nadam da će isto nešto malo, koliko god taj mali neki korak, taj mali deo da pokrenemo nešto u našu korist, svakako sam sigurna da ćemo uspjeti i ovog puta. Čekamo te neke prve izveštaje i vidjet ćemo šta će se dalje dešavati, ali kako bih rekla, nije ovo put, nije ovo lak put i nije samo da kažemo da jedna stvar ne može presuditi u tome šta će se dešavati. I nije da to sad nešto će i dalje značiti nešto konačno. Ta konstantna borba i postavljanje Srbije na pravo mesto koje pripada, pa to još od vekova i vekova nazad, zaista kao jednu i tekako važnu zemlju u regionu. S druge strane, zaista imamo lidera na kojeg možemo da budemo ponosni kako nas predstavlja ne samo ovde, nego svuda u svetu i koliko vodi i tekako pažljivo i tu spoljašnju ili unutrašnju politiku. Ja kažem da u tom nekom smislu mislim da šta god bilo sada i kako god se to sve završilo do kraja, mislim da ćemo koliko god sve više i više to radimo, ali povući ljude da i tekako gledaju na Srbiju potpuno drugačijim očima, što i to čine svakako i poslednjih nekoliko godina. Vidjet ćemo, naravno. Sada nam se bliži, samo ćemo kratko, bliži nam se vreme za politički marketing. Izbori su, naravno, 2. juna. Jesu lokalni, ali sa druge strane, isto vreme su negdje i nacionalni. S obzirom da bi trebalo možda neke i poslati u istoriju. Vraćamo se razgovoru odmah, evo, nakon što pogledamo ovaj kratak politički marketing i važno je i ona priča, moj glas, tvoj glas, ti glasovi se nakupe. Važan je, naravno, svaki glas i važno je da ja tako smatram, nisam neutralan, što da krijem, nisam neutralan jer oni koji mi vređaju veru i koji mi vređaju i poreklo i džedove, sve mi vređaju, ne mogu da zamislim da budu neka vlast. Jer onog momenta kada ne bude televizija, a radio sam i na Studiju B, i na isti način sam radio, i radim ovdje. Onog momenta kad mi neko bude lupio rampu i rekao nemam šta tako da radiš, apsolutno neću da radim. Neću da se menjam i da mi neko dođe i kaže sutra, e, moraš sad da okreneš ploču i da postaneš nekakav probriselski voditelj. A to bi se desilo. U tom slučaju, verovatno, šta god, kopao bih kukuruz, ali to ne bih radio. Na taj način, apsolutno. Idemo kratko da pogledamo politički marketing, pa se vraćamo
emisiji. Ja neću da glumim da mi nije stalo i da me neće pogoditi ako izguraju tu rezoluciju. Nikada nijednu delegaciju nisam video da je došla u Bratunac, redovno idem tamo. Nemam tamo nikakvo poreklo, neko osjećam potrebu. Kada uđete u spomen sobu u Bratunaca, vidite koliko je dece među 3276 Srba. Osim što redovno srećem ambasadora Ruske federacije, recimo mlađeg Šešelja i tako neke pojedince, nema ni jedne delegacije Zapadne Evrope. Ne znam zašto ih ne prevari navigacija nekada da pređu i ovamo. To ne znači strašno je ono što je bilo u Srebrenici. Ali što više te podeli, kako vaše su žrtve bitne, naše ne postoje i uvek nekako u krug. Profesore, pukovniče, koliko je jadno, ajde tako da kažem, da sponzorišu rezoluciju o genocidnim Srbima, da je sponzorišu Nemci. Nemci koji imaju takvu istoriju, tako prosto krvavu, nacističku istoriju, da danas sponzorišu tako nešto protiv. Ja ne glumim, mene to boli. Prosto i nervira me kao čoveka i bolim. To je samo znak da je ovaj svet zaista na potpunoj stramputici, da sav u zlu leži i da sve je došlo do potpune inverzije, da onaj ko je žrtva postoje dželat, onaj ko je dželat on je žrtva, onaj ko je bio na pravoj strani istorije sad je gubitnik i onda imamo narativ o čemu je, novi narativ o čemu je jako lepo govorio predsjednik Vučić u Ruskom domu, vi imate sada jednu opštu sliku da su u Drugom svjetskom ratu od nacizma nas su oslobodili Amerikanci, odnosno Britanci, a treba imati u vidu, to su naučni fakti, da su oni sve naciste spasili i uključili ih u svoje CIA organizacije. Amerika, Kanada, ITK. Amerika, Kanada, Latinska Amerika, Pacovski kanali, a Rusi koji ih je poginulo 27 miliona, oni se sklanjaju u marginu istorijsku i izjednačavaju sa nacistima. Znači, oni čiji su dede bili oficiri nacistički, ne mogu da imaju suzu za Srbe koji su završili u Jasenovcu. I mi stalno treba da ponavljamo, najveći srpski podzemni grad posle Beograda je Jasenovac, koji je bio u NDH i u sadašnjoj Hrvatskoj, koju su primili oberučke ti isti koji su bili sa njima pod Staljingradom. To je istina. Ostalo su narativ, ostalo su laži, ostalo je konstrukcija i rekonstrukcija istine. Ono što ova slika ovdje pokazuje, nama Srbima vraća nadu. Mi smo uvek bili stradalni narod i uvek narod koji se morao za sve u životu i u svojoj istoriji boriti. Dakle, kad vidimo predsjednika Srbije, Republike Srpske, njegovu svetost patrijarha Porfirija, u hramu Svetog Save koji je otac srpske nacije, i kad vidimo ovaj veličanstven skup u Novom Sadu, ima za nas nade. Šta mi treba da činimo? Da se borimo. Možemo li mi promeniti svet? Ne možemo. Ne može čak ni jedna velika Kina i Rusija, Indija. Ali šta možemo? Šta možemo? Možemo da se borimo. Evo, danas je Gana rekla da neće glasati za rezoluciju. To je jedna sjajna vest. Glas po glas, znači taj glas nekoga Pacifičkog ostrva i Kine je jednak. Da, nema ponderisanje glasova. Prema tome, mi činimo šta nam je, šta možemo. Predsjednik Vučić to pokazuje, bori se lavovski, ulazi u istoriju. Niko neće te koji su bili protiv nas spomenuti nigde, ni tog mučenog Spajića, ni te raznorazne dodvorice, samo navlače bedu sebi na vrat i potomcima i stide ih se oni na nebu časni preci. Prema tome, sve je već viđeno i ja sam, kad sam promovisao knjigu... Moramo malo, samo da se ubrzamo. Ja sam rekao, mi Srbi imamo heroje, jer smo slobodarski narod. Oni imaju dželate jer su uvijek bili sluge
okupatora. To je suštinska razlika među nama i njima. Apsolutno. Mnogo je tih situacija kada se zamera i kaže se, ali zašto, evo, pa evo, čitam ja naravno komentare, a zašto ti sad, ne znam, zašto ti sad braniš Vučića, pa on je dao na Kosovo, dao ono i tako dalje, tako dalje. Ljudi, ja sam 2012. godine, ovo samo govorim da bi ljudi imali realnu sliku. Bio kao novinar, obilazili smo dole Jug i Dobrosin, naše baze. Vučić tek postao ministar odbrane. Dobrosin, trebalo je da se izvede nekakva dimna zavesa, dakle, tenk da pokaže novom ministru. Pet puta se ugasio. Mene je duša bolela, jer to je moja zemlja. Izveli su pred ministra najbolje što ima. To se pet puta gasilo u snegu, crni dim, bruka, bruka. Hoću samo da kažem, nije to tek tako. Dignete vi i šta? I krenemo tenkovima i šta? Na KFOR, na NATO i šta? I dokle? Kada izgubite 100 nekih mladih vojnika, vi niste izgubili 100 ljudi, nego reprodukcijom, ko zna koliko, ubi nas bela kuga i tako. Mi ćemo, samo da vam kažem, uskoro imati, mislim da... Uključenje predsednika, jel da? Da, uključenje predsednika, verovatno je pitanje minuta, zato na što ranije završamo. U svakom slučaju, ja ću se pozdraviti ako krene njegovo uključenje. Ima onih koji imaju malo problem kad ih prekine predsednik, pa ne bi bilo normalno ja ovde trućem, a da... Kako su to gluposti, a naj... Mislim, potpuno, tako je stvarno. Gospodine Miletiću, očekujete li jednu opštu ofanzivu nakon ovoga, ako se ovo usvoji, veće su šanse da se usvoji, jednu opštu ofanzivu na trajno ukidanje i nadležnosti i entiteta Republika Srpska da jednostavno naprave unitarnu Bosnu i Hercegovinu, što jeste jedan od ciljeva, da se prosto ne lažu? Pa mogu da pokušaju, ali ne mogu da uspeju u takvom jednom činu. Naš narod u Bosni i Hercegovini je pokazao odlučnost da brani svoj integritet, da brani svoje, kako da kažem, i kulturne, i istorijske, i sve one elemente koji ga čine velikim i koji ga čine neotuđivim delom Bosni i Hercegovine. Ne možete da preskočite srpski narod dole. I dobro bi bilo da se i Bošnjaci malo bolje upute u svoje dedove i pradedove, pa će shvatiti da su u stvari velikom većinom isto se deklarisali kao Srbi. Nešto malo je bilo Hrvata, ali to što su druge vere ne čini ih drugim narodom, iako su ih i proglasili 90. godina Bošnjacima. Pre toga su u komunizmu... Oni su insistirali da su muslimani. U komunizmu su bili narod muslimani. To nigde u svetu nije bilo. To je samo moglo nad našim narodom da se iživljava i otuđuje srpski narod. Znači, sve to što se radi je u stvari devide et impera, zavadi pa vlade. Stalno se traže načini da se međusobno sukobljavamo, a da nam oni donose mir, stabilnost i da upravljaju našim životima. Ova slika iza vas, jedinstvo srpskog naroda, i svetovno i duhovno, je najveća brana svim ovim zlotvorima i svima onima koji žele da očuvaju konfliktni potencijal regiona. Srbija je orijentisana ka miru, ali ni pedalj neće odstupiti od svojih nacionalnih interesa. Srpski narod je dovoljno patio i ima pravo da sanja svoj san. A to znači, jedino je onda siguran srpski narod u svojoj državi. I to se pokazalo i istorijski jedino legitimno. Svuda su nas i ubijali, i proterivali, i masakrirali. I evo šta se dešava na Kosovo i Metohiji. Svuda gde je strani faktor, što kaže, bio nadležan, on je uticao na poništenje srpskog naroda. Zato je ta težnja našeg naroda da se objedinimo. Zato je to ono što mnoge nervira, što mnogi ne žele da čuju, ne žele da razmišljaju, ali je to nezaustavljiv proces. I to je zato što imamo podršku i Boga i naroda i to ne može da se zaustavi. Jer mi živimo na ovom prostoru, mi znamo koji je naš put i znam ja da se sekiraju mnogi što je to tako, ali je to neizostavan proces. Važno je da očuvamo stabilnost, pribranost, da ovo iskoristimo, ovu situaciju. Ona jeste opasna, ali čini mi se da je i šansa da pokažemo da mali narod nije zaista mali ukoliko je jedinstveni u duhu sa Bogom, ako na pravim osnovama utemeljuje svoje težnje, ako želi i drugima dobro, mi ne radimo ni protiv koga, mi samo želimo da očuvamo ono što je naše.
I to je ono što, čini mi se, neće moći da bude. Pomenuo je da nam predstoje izbori 2. juna i to jeste još jedna vrsta referendumskog pitanja. Da li ste za ovu politiku, za ovu državu? Da, nisu to samo baš lokalni izbori. Tako, uopšte, čini mi se da su prevaziđeni u tom nekom smislu, da uopšte nisu lokalni, da jeste pitanje državne politike, gde će i kako, na koji način ovaj država dalje nastaviti. I mislim da je ovo jako važan put u Njujork i da ovaj način ponašanja, predstavljanja Srbije, šta god mi sada uradili, koliki god pomak napravili, mislim da je važan da bi u tim nekim budućim istorijskim udžbenicima, mnogo ovo o čemu smo i sada i večeras pričali, nije napisano u udžbenicima koje deca imaju prilike sada u osnovnim i srednjim školama da izučavaju. Tako da mislim da je bitno da se vratimo svojoj istoriji, svojim korenima, a da gledamo budućnost na ovaj način. Nažalost, udžbenika nam pišu Hrvati. Sad treba videti ko uzima te udžbenike. Ima prostora za unapređenje tu. Pazite, to je sada ministar prosvete, ministar kulture, ministar finansija, da vidimo ko nam uči našu decu. Mi ne učimo tuđu decu ničemu, a hajde da zaštitimo našu decu, da vidimo ako nam arheneprijatelji, nažalost arheneprijatelji, pišu udžbenike, naravno da će biti da je odvođenje naše dece, dakle, kulturološki, da je to bilo nešto što je istorijski mnogo lepo. Pratići udžbenike srednje i osnovne škole, jer su mi deca u tom uzrastu i sve to što se piše tu nema, ništa od ovoga što mi večeras pričali, to ne postoji na taj način kako treba. To je ipak naša bliska istorija koju možemo i tekako da na pravi način da se sad zapiše, da se tačno zna ko je kad, gde, koje su žrtve, pomenuo si i tačno znaš koliko žrtava je, kako si rekao. 3276 u srednjem Podrinju. Pa ja to nisam videla ni u jednom jedinom udžbeniku. Či spomen soba, 108 puta pogledao svaku tu sliku, svako to ime i prezime. Kad odete na Bratunačko groblje, isto kao što su kod njih beli spomenici i nikako ne unižavam to. Isto je ovako crni mermer, ne vidite kraja. I to su neki ljudi bili. Samo je suština da imamo iste aršine. Uskoro će se i predsednik uključiti. Znam zašto me ovo sve nekako prosto uzbuđuje. Znam koliko su se trudili i ona javna diplomatija i ona tajna diplomatija, ali ne možete vi dželatu da nešto objasnite. Nas da prozivaju za genocid jedna Nemačka, jedna Velika Britanija, jedna Amerika, to je underground parodija. Prosto nacije koje su nastale na genocidu. Nacije koje neke od njih imaju istoriju koja je kraća i krvavija od istorije Tarabe u selu mog džeda, jer ta Taraba je možda raskrvarila nekoga samo ako je preskakao. A oni su rasijali stotine miliona ljudi širom sveta. I ne znam zašto se nekako ne postavi ta jednakost. 108 puta rekao, bio sam, išao sam u Potočare i teško je svakome ko je nekoga izgubio, to je tragedija. Ali pređite malo na drugu stranu, Bratunac, odete onu spomen sobu, pa stavite i crna i bela marama. Isto plače i Fatima i Milica. Ne sme da se prosto pravi razlika između tih suza, ali toga nema. I ko pobi 300.000 ljudi u Tanzaniji, jesu Srbi. I ko učini genocid 904. narodi Herero i Nama, Nemci. I ko izgladne i pobi 30 miliona Indijaca. I ko pobi Jermene. I milion je sad primjera o kojima možemo da pričamo. I ko pobi 500.000 iračke dece i tako dalje i tako dalje. U dva rata Nemci su ovde ostavili i tekako svoje tragove. Taj nacizam čini mi se u nekom momentu da uopšte nije prošao. Ekonomska saradnja je jedno, ali to neprijateljstvo traje stotinu godina. I pitam se zaista kada nam dele lekcije o demokratiji i po pitanju migranata koji su ovde kod ovih silnih tirana i autokrata dočekivani koliko god smo mogli, i hranom, i vodom, i na sve načine kao prijatelji, koje napravio te migrante? Oni koji dele lekcije. Tako što su rasturili Arabijsko poluostravo, tako što su stotine miliona ljudi i pobili i rasterali, i onda dele vama lekcije o demokratiji. Moram negde osjećam potrebu, jer bojim se da neće biti ovo dobro po nas što sledi. Ko ima više od 800 baza vojnih u svetu? 119 u Nemačkoj. Amerika, nema Srbija. Ko pravi 6 puta veću bazu od Bonstila na 3000 hektara u Rumuniji? Opet ne pravi Srbija. Okružuju nas. Srbija čini šta može. Srbija je izgubila
3 miliona ljudi za 100 godina. I Srbija sada da dobije onu dangu, korisni termin, taj dangu, onako da smo mi genocidni, da dobijemo žig. To je više od istorijske nepravde. Mi koji smo imali Jasenovac, koji smo imali Jadovno, proterali nas tokom Oluje, okupirali nam i oteli nam Kosovo. Za 6 meseci 99. 220.000 Srba proterali sa Kosova i Metohije. I danas smo u ovoj situaciji. Imamo i ovaj jad i ovu bedu od opozicije. I stvarno me baš briga da li će neko da kaže da sam možda previše oštar. Ljude koji nam tamo, oni će da ruše krst, da prave, ne znam, ono što se krsti, pa će da prave pabove, da prave ovo, da prave ono, da prave naciju Vojvođani, da se oslobode, da se brane od velikosrpske i ruske agresije, da brane Vojvodinu, nacija Vojvođani. I trebalo bi da se oštrije reaguje i tužilaštvo i prosto organi državni, ima tu valjda neko krivičnog dela i separatizam. Tako je kako je, vodi se specijalni rat, da nas ubede da smo krivi za sve i da smo krivi što smo živi i eto, ako smo već živi, što se bunimo, što ne ćutimo. Ne znam, mene sve ovo zaista pogađa. Treba da se dešavaju mediji. Ali ne treba gubiti nadu. Ne treba gubiti nadu, naravno. Mi smo mnogo toga izgurali i mnogo toga ćemo izgurati. Žilav je ovo narod, mi ćemo se ćerati još. Šta god bilo, jedinstvo, to je ključ. Jedinstvo duhovno, jedinstvo svetovno, jedinstvo crkve i naroda. Crkva nas je očuvala, šta god bilo. Neće oni Srbiju tek tako da bace pod noge, ja verujem da će doći vreme apsolutnog vaskrsa ovog naroda. Dok čekam uključenje predsednika Vučića, možda grešim, ajde možda grešim, ali trudim se sve nešto pratim i ne mirišem i da će to sve da izgleda dobro. Verujete li, Ivana, da će narod da shvati? Da će narod da shvati činjenicu da ne možete vi da se tučete sa 100 puta jačim od vas i da ste uspeli, mnogi su otpriznali Kosovo, uspeli ste da neke stvari promenite, ali će verovatno, kažem, ako, ne daj Bože, ta rezolucija bude izglasana, krenut će onda kampanja. A, evo, Vučićeva vlast, evo šta je uradio, evo, kao to je njegova zla, i tako dalje. Pričamo o ljudima, o običnim ljudima koji mislim da i tekako dobro prepoznaju politiku i da su samom predsedniku na predsedničkim izborima doslovce rekli. Mislim da je to bio istorijski rezultat, ako se ne varam, 60% i nešto. Mislim da je to ono što je ključno svemu i da kada govorimo o bilo kojim izborima kojima sada predstoji ove godine ili nekih narednih godina, upravo jeste uvek pitanje tome da li želite da i gde ide Srbija. Videli smo te greške, te sadašnje opozicije, smo videli greške u onom prethodnom periodu kada su oni bili vlast i mi sada negde i predsednik Srbije, čini mi se, ovih posljednjih 12 godina stalno amortizuje sve ono što su oni uradili u tom nekom periodu pre 2012. godine, odnosno do dolaska predsednika i odnosno Srpske napredne stranke na vlast. A radili su, stajali nisu, samo nisu dobro radili. Tako je. E sve to je trebalo, prvo zapisite kad dođete posle takvih stvari koje su učinjene na zaista žalost našeg naroda na Kosovu i Metohiji i uopšte celokupne te situacije, treba samo prvo to spustiti, amortizovati, onda napraviti korake kako ići dalje i kako pobediti. Mislim da predsednik Srbije, Aleksandar Vučić, ima dobar tim koji tekako smišljava i da sve ovo što oni radi, svaki njegov odlazak u Njujork ili bilo gde je potrebno da brani Srbiju, jeste i tekako dobro osmišljena akcija kako i na koji način će to prineti, pa da dobije taj glas Gane, da dobije bilo koji glas koji će nam moći, ako ne danas i sutra, mnogo u nečemu pomoći. Tako da u tom smeru mislim da idemo u dobrom delu i da građani i tekako prepoznaju, da građani sve ovo i tekako pomno prate. Mislim da njegova sad uključenja iz Njujorka, kao i prethodni put, će biti nešto najvažnije za nas. Prosto da se osjetimo koliko god je moguće, teško je biti pobednik u ovoj situaciji, ali koliko god je moguće da se ne osjetimo kao što si ti negde nekoliko navrata rekao da te i tekako to boli svakog od nas, da se ne osjetimo poraženim i da nas dalje sve ono... Ne poraženim, nikako. Nikako. Za mene je, ja sam ponosan što pripadam novom narodu. Ja sam ponosan na ono što naše rukovodstvo radi. Ali da ljudi koje mi negde treba da smatramo u ekonomskom bilo kakvom, a spoljni su ovi faktori, da smatramo prijateljima i da sarađujemo s njima, jako je teško. Ali to je ono što je predsednik i rekao, nekoliko navrata čini se prošle nedelje. Mi moramo da gledamo šta je najbolji interes za Srbiju u tom nekom ekonomskom, trgovinskom i bilo kakvom drugom smislu. Pa moramo da održamo, ali znamo upravo ono što ste vi rekli, da mislimo to da jesu oni nama neprijatelji. Da. Da sam predsednik države, sigurno ne bi mnogo dobrog ja uradio, jer ne bi mogao da pružim ruku, ali to mora da se radi. Morate pružiti ruku i tom dželatu, nažalost. To je politika, to je život. Profesore,
Verujete li da nama posle ovog glasanja, kakav god ishod bio, sledi neka revizija, da kažem, spoljno-političkih odnosa, da ćemo videti ko je ipak, kada je bilo teško, bio tu, kažem, kakav god ishod bio, pa da prema tome negde usmeravamo i naše dalje i kontakte i odnose, pa i ekonomiju i ono što je najvažnije, srpski narod, čija je himna Bože pravde, koji ima neverovatno istančan odnos prema pravdi, Božijoj i ljudskoj, neće nikakvu odluku prihvatiti ako zna da je uvijek bio na Božijoj strani. Dakle, a kako zna? Pa tako što će u Kragujevcu znati ko je ubio učenike. Vidit će stratište na Banjici, vidit će stratište na Sajmištu, vidjet će dakle, Zemun. Da ne govorimo u NDH koliko stratišta ima i koliko svaka kuća ima nekoga pretka koji je stradao od noža, kame ili srboseka. Dakle, to je ugrađeno u naš DNK nacionalni. Vi to ne možete pomeriti. Prema tome, oni mogu da birokrate u Ujedinjenim nacijama da donesu šta god hoće, ali to neće doći do duše srpskog naroda, jer on zna da je uvijek bio na strani slobode, dostojanstva, bio je uvijek stradao od dželata i bio je narod žrtva. Dakle, to je ukorenjeno u našem narodu. Prema tome, oni koji god se trude, ta šačica ljudi koji su plaćeni da bi bacili sopstvenu dušu pod noge i u blato. I oni to znaju. Mi nemamo mogućnosti da donesemo taj zakon o stranim agentima od uticaja. Dodik je to najavio Republici Srpskoj. To bi bilo jako blagotvorno, pa bilo onda bi imali tako. Savu Rockefellera, pa bi imali razno druge Rockefellere, otvoreno društvo, Soroše, da se zna da on to ne govori po svojoj pameti, nego po džepu od Soroša i Rockefellera, onda bi to malo šačice tih izdajnika bili potpuno demaskirani, ali nažalost velike sile to ne dozvoljavaju, dakle ove neprijateljske velike sile. Vidjet ćemo kako se bude, pogledajte šta se dešava u Gruziji, oni su izveli 50.000 na ulice, 50.000 njima je osnovna ideja da se sačuva nevladin sektor, kao da je to Gruzijska pravoslavna crkva, kao da su to koreni od 1500 godina. Pazite, nevladin sektor, to znači uhlebi koji što više mrze sopstveni narod, što više pljuju po sopstvenoj svetoj apostolskoj i sabornoj crkvi zbog koje smo mi opstali i sačuvali ime, prezime i koren, oni imaju veći, da kažemo, konto, samo ne znam kad se pogledaju ogledalo da li ih je malo stid. Oko 36.500 je nevladinih organizacija u Srbiji. Mnogi od njih su zdrave, mnogi od njih su patriotske, mnogi od njih se prosto i bave i društvom, i ekonomijom, i ekologijom, realno, ali određen broj je organizacija koje su štetočinske. Smatrate li, gospodine Miletiću, da mi možemo, opet treba imati uvek u vidu da imamo 6-7 miliona ljudi, možda još 5-6 miliona preko i da mi ne možemo da se ponašamo kao Rusija, realno, ali da bi možda na tom planu ipak moglo nešto da se uradi, oni često prolaze bez ikakve sankcije. Dakle, razvijaju najstrašnije transparente u centru Beogradu, vređaju sve, sve. Ma od predsjednika, od države, od crkve, od palih boraca, od žrtava, sve. Nikada nisam video privođenje. Lupali su šamare u centru Beograda, i vojnim invalidima i borcima. Ništa se nije desilo. Ovi su tamo pozivali da se brane od agresije Srbije i Rusije na Vojvodinu. Pazite do koje mere to ludilo ide, da agresija Srbije i Rusije na Vojvodinu. I opet se nije suštinski desilo ništa. Znam da bi se uvek to prigovaralo da je to neka vrsta političkog progona i tako dalje, ali ipak
Makar malo da pokažete da je država u tom smislu živa, da ne mogu baš sve. Jer šta ih posle ovoga sprečava da nastave? Pa imamo mi tih nevladinih organizacija koje se isključivo finansiraju iz stranih izvora. Taj ko vas plaća, on ima ideju zašto vas plaća. Ne plaća, niko ne daje pare, odnosno retko ko daje novac, a da ne očekuje za uzvrat određenu korist. Nevladine organizacije su fenomen raspada blokovske podele gde su iskorišćene za transformacije pre svega onih zemalja koje su bile u komunističkom bloku, u tom istočnom bloku, i oni su ozbiljan instrument stranih službi. Jedan deo njih, naravno, ne možemo sve u isti koš. Naravno, naravno. Ali je to dobro poznat metod i to je nekako, nevladin sektor služi i za lansiranje, za ispitivanje javnog mnjenja, za traženje slabih tačaka u jednom društvu. Mnogo tu stvari može da se postigne kroz taj nevladini sektor koji je anacionalan i koji je usmeren direktno protivno državnim i nacionalnim interesima i to se sve tretira kao jedan demokratski pristup, kao imamo različita mišljenja i tako dalje, pa onda za Boga moraš da tolerišeš i ono manjinsko i tako dalje i sve to bi moglo da bude u redu, ali se radi o jednom kreiranju društvene nestabilnosti često puta i traženju u stvari tih, kako da kažem, šansi da se destabilizuje, recimo, konkretno Srbija. I mi vidimo da taj nevladin sektor često puta krene s jednim idejama koje nisu društveno opasne i vrlo brzo taj novac im se usladi, nekako budu kao da se ono želudac kad se proširi od hrane traži još više i nekako ulete u te makaze i prosto deluju prosto kao plaćenici. I to je ono što je velika opasnost. Da se razumemo, to je nevladin sektor može da bude korektivni društveni faktor, on može da ima svoju ulogu, ali je poenta u zloupotrebi nevladinog sektora za interese stranih država. To je ono što je, to je taj pokušaj da se obuzda to divljanje praktično na teritorijama i u Gruziji i svuda, tamo gde je rizično, gde ima drugačijih disonantnih tonova u odnosu na prozapadnu politiku. I to je, mislim, ima i tih međunarodnih nevladinih organizacija. To su obično sedišta, su i filantropi, su Rockefeller i Rothschild i tako dalje. Govorim, znači, tu ima mnogo ideja, ali jedna stvar je, kako da kažem, s moje tačke važno da se istakne. Ne da mi nismo gubitnici, nego smo mi već pobednici. I već smo pobedili samom činjenicom da imamo hrabrost i da stanemo na crtu. Ne s američkim državama, nego kompletnoj evropskoj i američkoj administraciji trenutno. I da se borimo ne protiv njih, nego za interese našeg naroda. Ni protiv koga se. Borimo se za očuvanje naših nacionalnih interesa. To je pobeda sama po sebi. Koliko država i naroda danas u svetu to može da uradi? I koliki su ti narodi? I gde je njihovo? Mi smo u okruženju i Evropske unije i NATO-a. Ali radi se o tome da mi se ne borimo ni protiv koga. Mi se borimo za ono što smo mi, za ono što je naša budućnost i to ne može niko da nam oduzme. To je ta specifičnost ove naše borbe i to je zato mi možemo sebe da smatramo pobednicima po sebi, jer ovako nešto čini mi se da svet skorije nije video. Ne pretimo nikom, ne idemo da se tučemo, idemo da se borimo predanošću, ljubavlju prema otadžbini, svojim fokusom na diplomatiju, na međunarodno pravo, na one instrumente koji su legitimni i koji niko ne može da nam zameri. Prosto, a opet kažem, vidite kako sila vlada svetom i treba u tim vodama preteći i sačuvati brod. Mislim da sada imamo... Samo kolege, molim za informaciju, da se gospodin Marko Đurić već obraća ili... Upravo dok razgovaramo.
U toku je sastanak predpostavljam da da predsjednik Srbije će verovatno se obrati posle šefa diplomatije Marka Đurića. Ulažemo dodatne napore i sagledavamo šta možemo da uradimo. Da, da, mislim da bi sada bio i moment da nešto više od 48 sati. Ono što je izvesno, izvesno je da će biti intenzivna, snažna diplomatska aktivnost, da će biti ozbiljna borba. Pritisak sa kojim se suočavamo, ne samo mi, već i zemlje koje se izjašnjavaju o ovoj temi je ogroman. Toga treba da budemo svesni. Dakle, paralelno sa našim lobističkim naporima traju lobistički napori i pritisci zemalja koje su 20 puta jače, neke od njih i više od toga, od Srbije. I zemlje koje se izjašnjavaju, dakle i afričke, i azijske, i latinoameričke zemlje, se suočavaju bukvalno u pojedinim segmentima i u pojedinim situacijama i sa političkim ucenama. Međutim, ono što mogu da kažem jeste da sav kredibilitet koji država Srbija ima i koji smo kroz decenije i kroz pokret nesvrstanih i kroz ekonomsku saradnju, ali i kroz principijelnu politiku koju smo po kojoj smo postali poznati, koja je postala neka vrsta našeg trademarka, da danas upotrebljavamo. I očekujem tešku borbu i očekujem borbu do poslednjeg trenutka, ali nemam nikakve sumnje da će delegacija Srbije, predvođena sa predsednikom, učiniti apsolutno sve što je ljudski moguće, ulažući apsolutno sve od političkog, državnog, kako god hoćete, kredibiliteta, da bismo izvukli najbolji mogući rezultat za Srbiju. Pre mesec dana smo bili ovde, takođe kad je negde i krenula ta intenzivna i uživo borba za što negde, da kažem, povoljni rezultat po Srbiju. Koliko je drugačija slika u odnosu na tu koju ste zatekli ovde pre mesec dana? Pa, pre mesec dana ovo je bila gotova, završena stvar. Dakle, niko nije ni očekivao da će se neko usuditi da se suprotstavi nečemu što je već bilo zacrtano unapred kao politička osuda Srbije, kao stvaranje jedne moralne stigme koju bi trebalo da nose ne samo sadašnje, već i, nažalost, buduće generacije i da praktično uz holokaust, uz genocid u Ruandi, događaje u kojima su umrli milioni ljudi, ubijeni milioni ljudi, i Srbi budu označeni praktično na posredan način kao odgovorni, kao moralno krivi pred savešću čovečanstva. Mi smo se suprotstavili toj vrsti nepravde, suprotstavili smo se pravljenju veštačke hijerarhije među žrtvama u kojoj i srpske i druge žrtve ne bi bile obeležene na odgovarajući način, a Srbiji bi bila zalepljena etiketa. Ko-sponzori rezolucije naročito nisu očekivali, nisu želeli scenariju u kome se mi ovako aktivno suprotstavljamo. Mislim da će to uroditi određenim plodom, ne bih da dižem očekivanja preterano, ali sasvim sigurno da stvari ne prolaze i da neće proći na način na koji su autori ovih rezolucija zamislili. A ponovit ću još jednom, sve države se suočavaju, koje se ovome izjašnjavaju, sa ogromnim pritiskom nekih od najrazvijenijih zapadnih zemalja. I razgovarati u takvim okolnostima nije ni malo jednostavno. Ali, opet ponavljam, naša argumentacija je čvrsta. Mi se, boreći se za našu poziciju, borimo za regionalnu stabilnost, borimo se za dobre međuljudske odnose između naroda u našem regionu, protiv podela, protiv svađa, ali i protiv hijerarhije među žrtvama. Da li ćemo posle imati više prijatelja ili više partnera? Pa sasvim sigurno da ćemo imati mnogo više onih koji nas poštuju zbog toga što nismo dozvolili da budemo zgaženi i zbog toga što smo podigli svoj glas za zaštitu naših interesa. A našu mrežu prijateljstava mi moramo da nastavimo da gradimo. Dakle, mi smo u poslu stvaranja mreže prijatelja i mreže onih koji razumeju poziciju Srbije. Ne samo po ovoj izuzetno teškoj temi, već i po mnogim drugim temama, to smo videli i kod EXPA, gde je Srbija uspela da dobije domaćinstvo jednom od najprestižnijih svetskih izložbi u konkurenciji sa nekim od najvećih sila sveta.
Jel možemo za panel koji će biti preko sutra u Ujedinjenim nacijama? Pa ja mogu da kažem sledeće. Dakle, u narednim danima, dakle sutra nas očekuju desetine sastanaka koje će voditi predsednik, koje ću voditi ja, koje će voditi drugi članovi našeg tima ovde. U sredu nas očekuje još aktivnosti o kojima ne mogu, o čim detaljima ne mogu da govorim, ali sasvim sigurno da nas očekuje do samog poslednjeg trenutka intenzivna plejada poteza sa naše strane koji imaju za cilj da zaustave protivnike naše pozicije u nameri da Srbiji lupe ovaj sramni žig. Dakle, na našoj strani je iskrena, istinska želja da našu zemlju i naš narod dugoročno zaštitimo od jedne stigme. Da li je prijatno suprotstavljati se silama koje su, kažem, desetinama pa i stotinama puta jače na ovako osetljivoj temi? Sigurno da ne. Da li je to politički profitabilno i popularno u tom delu međunarodne zajednice? Sigurno da ne. Ali da li hoćemo i želimo da Srbiju čuvamo po svaku cenu? Da, po svaku cenu. I po svaku cenu ćemo se ovome suprotstavljati. A kakav god rezultat da bude na kraju, ostaće zapisano da veliki deo čovečanstva nije podržao ovako nešto. I da je bilo i evropskih, i afričkih, i azijskih, i latinoameričkih zemalja koje to nisu podržale, da je bilo mnogo islamskih zemalja koje to nisu podržale, zato što ovo nije pitanje sukoba između nas i Bošnjaka i nije pitanje međunacionalnih odnosa. Neko želi da svađa komšije, neko želi da otvara stare rane. Mi ne želimo da im dozvolimo niti da nama lupaju stigmu, niti da destabilizuju naš region, niti da od Srbije prave krpu. Eto, o tome se ovde radi. Uoči polaska iz Beograda stigla je potvrda o smrti iranskog predsjednika. Posledice neke već su različite spekulacije. Državno rukovodstvo je izrazilo saučešće ovim povodom. Ja ne bih ulazio u različite spekulacije i teorije zavere kojima smo mi nekada skloni. Nemam nikakvih podataka o tome, neću da se pravim da o tome nešto više znam. Ono što znam je da smo mi zahvalni Iranu zbog toga što ne priznaju nezavisnost Kosova. Nadam se da će i po ovom pitanju uvažiti interese Srbije i mi smo o tome i sa prethodnim rukovodstvom, sada pokojnim, ja sam sa pokojnim ministrom inostranih poslova Irana razgovarao pre 3 dana, čini mi se. Tako da sigurno da je reč o velikoj tragediji. Ponavljam, mi smo izrazili saučešće, ovde ćemo se upisati u knjigu žalosti, ali ne bih spekulisao o okolnostima. Uoči polaska, takođe i inauguracija novoizabranog tajvanskog predsednika, pozivaju Kinu da predstavlja. Evo, vraćamo se u studio. Pretpostavljam, nisam siguran da se predsednik ipak neće obraćati. Dakle, reči o ovim narednim danima u kojima, koliko god se neki ljudi, ne bi da trošim reči, sa tim sprdali i tako dalje, ali to jesu dani u kojima se malo i jede i spava, u kojima koristite svaki mogući kontakt da nešto uradite, jer nikad se ne znam da li će možda lobiranje kod još tamo neke zemlje, još možda 5 minuta razgovora da prevagne nešto. Dakle, vrlo su ozbiljne stvari u pitanju, voli bi da to negde ljudi shvate. Evo samo da kratko prokomentarišemo i završamo emisiju. Nismo čuli da kažem nešto novo. Ovo je, Đurić važi za onako vrlo, vrlo diplomatski odmerenog, dakle on govori, ali nigde ne izleće, ništa novo ne. Ja bih rekla da evo ono čemu smo mi večeras i pričali, ovo jeste jedna borba i on je možda sada i prokomentarisio i najavio se ono što ćemo očekivati, ali ovo svakako jeste borba, potrebno nam je jedinstvo, potrebno nam je da svi budemo složni u svemu ovome, da se i svi molimo, kao što je jutro započeto to u hramu Svetog Save, da se molimo da bude što bolje za nas i da dobijemo što više zemalja koji će stati na našu stranu. Konačno se to pomerilo i evo, možemo očekivati. Ja kažem da uvek negde ta diplomatska borba je već u prethodnom periodu rodila plodom, a urodit će sigurno i ovom budućem. Ja se nadam da evo, ta neka prva izjava koju očekujemo da će biti od predsjednika, verovatno sutra, predsjednika Srbije će nam dati neke nove informacije i
stvari koje će pokrenuti i pomeriti Srbiju još ka korak nekom uspehu. Kažem, ne mora to da bude sada, ali svakako u nekom budućem periodu. Evo ova Nataša Kandić, ova aktivistkinja za ljudska prava i osnivačica fonda. Evo, molim kolege, molim vas, ako nije problem, evo meni za dušu, nemojte ovo aktivistkinja osnivačica, jer ulazimo ono njihovo psihološkinja, vojnikinja i tako dalje. Nemojte da kvarimo jezik, ulazimo na njihov teren. Kako je onda ženski trener? Je li trenerica, je li se oblače? Evo, nisam šovinist, imam dve čerke. Je li se to oblače, je li se to navlače, je li trenerica? Nemojte da kvarimo. Otišao si sa teme, čekaj, vrati. Kaže, bit će i druge vlasti u Srbiji koja će se stideti ove vlasti koja se bori pod navodnicima protiv spomen dana na žrtve genocida u Srebrenici. Evo, dok pričamo na sajtu informer.rs, dakle, ne spavaju, rade i kažu doći će vlast koja će, dakle, da se stidi zbog ovoga što se borimo sada. Šta reći? Ta žena, veliki borac za prava, mora žena da zaradi donaciju. Dakle, oni moraju da rade i danju i noću. Jer ovi koji dele novac sa zapada, oni vrlo, vrlo to mere Borkinja, po vas, učinku. Borkinja, nije borac Borkinja. Po učinku. I ona sad mora da se trudi da neka aktivistkinja žešća od nje ne uskoči. Šta će onda jasne, ona jadna sa tom svojom mržnjom patološkom prema ljudima sa kojima živi? Deli dane, ide sa njima u prodavnicu. Dakle, ona nas gleda kao naciste. I još joj lepo. I jadna mora da zaradi pare. Mora da se radi. Mora da se radi. Nema. Kod kapitalista ne može da bude zabušavanja. Čak ni u mržnji i u patologiji. Tu mora da bude zaista... Da se zna norma. Pa da, ima norma patologije i mržnje. Ja stvarno kažem, na onom nesretnom miksu izgleda imaju normu sa onim tweetovima kad krenu da gađaju. Ajmo samo, gospodine Miletiću, kratko da prokomentarišemo i da završamo. Pa dobro je da smo vidjeli i ministra inostranih poslova gospodina Đurića. To je timska borba. Predsjednik Vučić je lokomotiva, ali svi borimo se, svi smo na nekim zadacima očuvanja interesa našeg naroda, zaštita. Sutra, ma kakav da ishod bude, nećemo očajavati, nećemo se ni radovati ako pobedimo. Prosto to je neophodno je bilo stati na crtu, pokazati snagu, odlučnost našu. I ja mislim da ovo što smo danas čuli govori da će do posljednjeg trenutka borba naše delegacije biti usmerena ka osvajanju nove podrške u ovim nacijama. Dokle ćemo stići, koje cifre će to biti, više, ja stvarno mislim da je irelevantno, jer poenta jeste da damo sve od sebe, da uradimo sve što je moguće i to radimo. I to su ti rezultati jedne male Srbije, pa makaj koji da budu, veliki su. Jer pogledajte kakve podele u svetu, kako Evropa radi u korist svoje štete, ne može da dođe do glasa za svoje interese, nego kao produžena ruka deluje. E, u takvom svetu Srbija ima ljude koji su spremni da izginu na svojim radnim zadacima, a mi ćemo isto svi da damo doprinos koliko možemo i nećemo niti izgubiti ponos, niti dostojanstvo, niti entuzijazam da se borimo za sve te ciljeve, da za mir, za prosperitet regiona, ali i očuvanje interesa našeg naroda u regionu. Moramo da završamo. Hvala mnogo na ovom vremenu. Hvala gledalcima, hvala što ste bili uz nas. Ja se izvinjam, ja tako padnem povremeno u vatru, ali to ne znači defetizam. To apsolutno ne znači defetizam. Ovaj narod će živeti apsolutno šta god oni budu radili. Ovaj narod ima budućnost i ovaj narod će nadživeti sve njihove rezolucije. Hvala svim kolegama iz režije. Ostanite uz Informer televiziju. Imate fine nove vesti na sajtu informer.rs. Možete malo da izguglate. Mi se družimo ponovo sutra uveče u 21 sat, a onda i u četvrtak, taj dan kada je glasanje. Ostanite uz ovu televiziju. Prijetan ostatak večera i laku noć i doviđenja.